prati naš Adam Santovac. Živo je bilo na njivi, a nikada življe i u glavnoj ulici sela Deliblato. Taman kada je predsednik završio časkanje uz kafu sa domaćinima, ispred su ga sačekali stanovnici sela. Došao naš predsednik da obiđe nas seljake, da vidi kako živimo. I kako živite? Pa kako vidite. U skupštinskoj sali su rezervisana. Još tokom prepodneva raširen je i nezaobilazni crveni tepih, a neki od prolaznika su i isprobali kako je to biti u ulozi 250 onih koji ih predstavljaju. Upravo sam malo prošetao ovim crvenim tepihom. Ja mislim da je to jedan odličan osjećaj. Baš sada, što na taj način? A odgovor na to pitanje može da da pijačni parlament. Samo Verka da smenimo i sve će nam bude bolje. Svi smo. Za svi. Za stranu. Apsolutno. Napredno. Šta bi volela? Vučić. Da dođe Vučić na čelo. Vučić. Ovo se ne pamti u istoriji Srbije. Upravo ove reči izgovorene su pre nešto više od sat vremena u vladi Srbije, gde je bio i Adam Santovac. Adame, koje su novosti štaba za vanredne situacije? Vanredna situacija okupila je hitno u zgradi vlade ministre, ali i meteorologe, policiju, vojsku, kao i putare. Što kasneš, Drobnjak? Imao si pametnija posla ovde. On je ušao i obratio se i ministrima i medijima sa porukom da neće da reč jedinu čuje u sali. Ajde, ugasite taj telefon da više ne čujem ni jedan telefon. Je li jasno to? Ogromne probleme bi mogla napravi i reka koja se nalazi iza mene. Adame, grad koji je trenutno u najvećoj krizi je Obrenovac. U nekim delovima grada čamac je još uvek jedino prevozno sredstvo. Adame, ima li život u Obrenovcu danas? Živela Srbija! Predsedniče, kakvi su rezultati analize? Sad ćemo da izvršimo analizu. Niste još završili? Sad ćemo da izvršimo. Tek sam obišao jedinice. Ali sam oduševljen. Mi kod vas krenuli, kad ono vi. Evo vidim jako sve. To što lider Novih demokrata nije žurio je i nagoveštavalo da ne nosi baš dobre vesti u stranku. Oni su na taj način i demantovali da postoji neka vrsta dogovora već sa Borisom Tadićem i ovu izjavu Dragana Đilasa su ocenili kao krajnje neodgovornu. Hvala, Adame. Jel me neko čuje tamo? Na to pitanje smo pokušali da dobijemo odgovor, ali bez uspeha. Nismo saznali čemu je namenjen ovaj pesak, ako već nije dečijem igralištu ili parku. Volio bih da imam odgovor na to pitanje, u ovom trenutku nemam. Ne bih komentarisala, ne bih, mogu da vam kažem naš stav. Tako je u martu na adrese 700 domaćinstava stigao ovaj račun sa iznosom 0 dinara. Miliona putnika godišnje u Srbiji se vozi autobusom, a 50 njih kada izađe iz vozila mora da se pomiri sa tim da im je prtljag nestao. A kako je biti u školskim klupama, pred završni test proverio je i ministar prosvete Srđan Verbić, koji je u intervju sa Adamom Santovcem govorio o izazovima male mature. Do kada će mala matura biti veliki biznis sa privatnim časovima? Dokle?
Gospodine Blagojeviću, hvala što govorite za Novu televiziju. Državni vrh će komesaru za proširenje Evropske unije predstaviti reforme koje su u planu, zašto od Filea očekuju podršku bar upola snažnu kao od Eštonove. Kada imate posete ovako visokih zvaničnika, velika je mogućnost da im na dobar dan Ivica Dačić odgovori. Hi,